Šta da kažem? Ne znam, ne znam šta bih rekla sad. Ne verujem još, onako u šoku, čudu i ne znam, bez reči stvarno, presrećena sam. Ono, verovali smo, ali pričali o tome, ali evo sad se to ostvarilo i sad ono kao u čudu svi. Ništa, mislim što sad da kažem. Najdivniji osjećaj na svetu koji može da postoji. Ono. Ništa, kraj sad, ono, želim samo da uživamo u ovom, ono, koliko god, stvarno. Ono. Hoće, nadam se, slavit će se ovde sigurno među nama, nadam se da ćemo posle to slavlje i u Beogradu preneti i to je to. Pa sad, ne znam, ono, stvarno, ne znam šta da kažem. Ne mogu da veru. Stvarno. Mi smo nesvesno, pričali smo juče, ti si nam rekao, preneo si nam neke utiske iz Beograda, ali mi smo onako bile u neverici, pričali smo pre trening. Kad si nas ispratio, tako da, mislim, ne znam, ono, ali će to sve biti neki san, verovatno, možda.